udruženja. Dobro jutro i hvala što ste sa nama. Zavisnik narkotika, to je poseban krug pakla. Ste me pozvali, drugo, jednom narkoman, uvek narkoman. To volim da spomenem, nisam ja jedini. Mnogi su... I koliko u svemu tome može da pomogne udruženje Restart? Socijalni pristup, naravno i porodičnu podršku čoveka usmerimo i onda ga na kraju dočekamo. Krenemo od početka. Šta je tu najvažnije i kako se uključiti u sam proces kada problem postoji? Da, odlična pitanja postavljaju. Simptomi koje roditelji, okolina, okruženje, škola mora da primeti. Pa prvo, govor. Treba da budemo obazrivi jer internet nudi mnogo toga. Marihuana, naravno, alkohol, kriminal i tako dalje. Da, i onda, eto, dođe se do tog trenutka da i roditelji prepoznaju problem, okolina, a teže ide da sam zavisnik spozna da mu je potrebno lečenje, odnosno da se odluči na taj korak. Koji je to prelomni moment? Kako mu pomoći da dođe? Da mu se uvek pruži podrška, ajde da kažem tako, za hranu, za lečenje, da mu se uvek kaže da smo uvek spremni da ti pomognemo na rehabilitaciju. Kada govorimo već o lečenju i pomenuli smo da je svaki slučaj specifičan za sebe, ali izaći iz tog društva, promeniti navike, promeniti kompletan život. Strukturirana rehabilitacija, odnosno ponašanja, govora, navika, uverenja, principa po kojima funkcioniše neko i radi. Pravimo plan za podršku. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Sigurni smo da će ove informacije značiti mnogima koji su trenutno u paklu zavisnosti. Hvala i vama. Svi su dobrodošli. Da SUP veslanje može biti prilagođeno svima, a koji su pre svega benefiti SUP veslanja? Pa benefiti SUP veslanja jesu u tome što je zapravo imamo, ajde kažemo, uspostavljanje fizičke kondicije. Kada imamo reku Dunav, koliko je konkretno Dunav zgodan za SUP veslanje ili bi preporučili neke mirnije stajeće vode? Mi naravno obožavamo Dunav zato što je to naša reka pored koje smo odrasli i tako dalje. Tako je. Da, prvo veslanje, upravo otvaranje sezonice se desiti na proleće i to će biti na jednom tu temu. Biće prilike da tada da se još vidimo i da najavimo i taj događaj. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala i vama. Biće spoj svega. Upravo tako će biti obeleženo i formalno postojanje godinu dana vašeg udruženja. A kako da od posla napravite karijeru, koliko uspeh neke kompanije zavisi od dobrih međuljudskih odnosa? Kako se izboriti sa pritiscima, a kako sa mobingom? Koliko u spornim situacijama može pomoći medijacija? Na sva ova pitanja u narednim minutima dobijamo odgovor od naše gošće. Sa nama je Olga Vučković-Kićanović, konsultant za radno pravo i ljudske resurse. Dobro jutro. Dobro jutro. O ovoj temi. Hvala. Dakle, ima li jasnog recepta za uspeh na profesionalnom planu? Ja mislim da ima. Mnogo rada. Eto je pitanje za $1 milion, znači to treba napraviti. I zbog pritisaka, i zbog stresa na poslu. Kako se izboriti sa tim? Znate šta, za stres na... Međutim, često se dešava da ipak nemamo taj mobbing. Kako se izboriti u takvim situacijama i kako reagovati, prepoznati pre svega prve simptome? Da, znate kako? Prepunog stola, s druge strane to je ogroman problem. To će sigurno vaši gledalci prepoznati. Sindrom punog stola je užasno opterećivanje poslom sa ciljem izazivanja stresa i grešaka. I stvarno su kao u sendviču. A nije lako i kad vam kažu da ne radite kad vas koji rade vaš posao, vi se osjećate beskorisno? Neuporedivo teže. Sindrom punog stola, koliko god je stres svog poslodavca ili mobera od obaveza pri otkazu, ne mora da mu da otpremninu, ne može da ga tuži, otišao je sam. Uloga menadžera je tu